Budi zmaja u sebi. To je geslo ovogodišnjeg Dragon Boat festivala, koji se tradicionalno svake godine, naravno, održava na Adi Ciganliji. Tamo je i ove godine i ovog jutra naša Milica. Milice, evo, dobro jutro. Ne vidimo Milicu, vidimo jednog zmaja. Kaži nam, da li su zmajevi brodovi spremni? Izgleda da jesu. Dobro jutro. Dobro jutro, Marija, i tebi i svim našim gledalcima, i od Zmaja i od mene. Da, sve je spremno, evo, ekipe su u čamcima, sa mnom je ovog jutra i Ana Duduković, ona je generalni sekretar Dragon Boat festivala. Ana, dobro jutro. Sve je spremno, vidim, ekipa je u čamcu. Jeste, evo, imamo spremne ekipe srednjoškolaca u čamcu. Sa nama su ovde ekipa Elektrotehničke škole Nikola Tesla i Brodarske škole. Oni se danas takmiče za titulu najboljeg na 5. Dragon Boat kupu za studente, i pored medalja i pehara koje će dobiti najbolja ekipa, mi smo spremili vredne nagrade, a to je 12 tableta računara za pobedničku ekipu. Zaista vredne nagrade, oni nisu jedini koji se takmiče, koji još danas učestvuje, i zaista, evo, dosta ljudi. Tako je, osim kupa za srednjoškolce, mi smo organizovali i kup za studente, a takođe imamo i festival na kojem učestvuju i klubske ekipe, naši klubovi ovde iz Beograda, a takođe i iz Srbije, a velika nam je čast da ove godine evo imamo i goste iz Republike Srpske i Banja Luke. Imali ste sreću sa vremenom, zaista je divan dan, evo naša koleginica sad u vremenskoj prognozi kaže i do 30 stepeni i preko toga. Tako je, vreme nas je poslužilo, tako da evo danas ćemo imati prilike da gledamo trke ovih zmajevih čamaca na 250 metara i na 1200 metara. Mislim da će biti veoma zabavno. U pitanju su sve miks posade gde su zastupljeni veslači oba pola. Imamo u svakom čamcu bumljare, kormilare, tako da će biti onako baš jedan veliki spektakl na vodi. I samo da pitam srednjoškolce u glas, jeste spremni? Ništa, ja onda da proglasim ove trke otvorenim ovako simbolično. Marija, toliko sa predivne Ade Ciganlije ovog jutra. Dobro, hvala Milice, uživaj u sunčiju.